Posle nedavnog napada na kontingent vojske Srbije u Libanu, koje je spasao oklop starog jugoslovenskog Bob M86, vojna industrija je po hitnom postupku dobila zadatak. Naime, jedinicama vojske Srbije će biti isporučen kontingent domaćih oklopnih vozila M16 Miloš. Kontingent će sadržati 13 vozila i biće isporučen jedinicama koje se nalaze u najugroženijim mestima.